je K100 prilike kakav će biti. Mislim da ćemo sad uspjeti da ga čipujemo, imaće, ne znam, 120 konja. Ovo je neka S klasa stara, šta je ovo? Ovo je 124, 95, Cabrio. Ovo ti je praktično motor iz, da li kockice ili tipa one generacije možda, nemam pojma, iz BMW-a misliš auto? Da, E34, E36. Pozdrav ljudi, evo nas u Novoj Pazovi i došli smo da vidimo jednu specijalnu garažu koja se bavi izrađivanjem custom motora, po mom mišljenju jednim od najlepših na svijetu. Tako da idemo da uzmemo telefon, da zovnemo Stefana da nam otvori garažu, da vidimo šta se to unutra pravi sve. Alo? Ćao, jel može open the garage 12? Zavisi kako trenutak. Zaka, slažem se, poseban invite treba za ovo, ali ajde ako možemo prikažemo ljudima šta radite. Opa, vidimo neki BMW, nešto da li K100, jeste? Ovdje imaš neki stara radove. Ajde, ako ću, bukvalno čekiramo šta je tu sve na zidu i šta ti se ovdje najviše sviđa. Meni rekao bi ovaj K100, a? Vidi, ovo je bukvalno do negde 2020. jer više nismo imali mjesta za nove motore, tako da je ovo u prve 2 godine što smo radili. Mi smo počeli 2018. Okej. To je ovaj motor, ja nisam siguran da ja njega imam ovdje, kako je on zapravo izgledao, ovo je neki iz Portugalije umetnik uradio kao skicu tog motora, ali je to prvi. Moramo pokažemo tvoj, ovo je drugi. To je drugi i najlepši, priznaj. Nije najlepši, ali sećam se da si ti rekao, ti si meni rekao, sad ne znam da li si me slago, da si ti ovaj motor hteo da radiš za sebi i da ga ostaviš. Ja sam imao Beverlija 500 i prodao sam Beverlija i kupio sam ovaj XC-a. I ovo je trebao da bude moj motor, mislim, on je bio moj motor. Da. I onda sam odlučio da ga prodam. Ti se posle javio i rest is history, bukvalno. Ali što si rekao tu neki ti se sviđa? Ovo je bukvalno, K100. da, ovo sam isto za sebe radio, na kraju on otišao u Miami, to mi je bukvalno favorit. Da, brate, taj K100 je... Da, to je motor koji se stvarno najbolje vozi. Od svih ovih, ne znam da li je to došto sam ja visok ili šta, ali položaj vožnje i kao generalno. Da, vidim baš, evo, da vidiš kako, da vide i ljudi kako se spakuješ ti tu. Odlično, ja sam 192. Sad uđe kažem, ti si skoro 2 metra i mislim za tebe skroz cool. Odličan je taj motor. Ovdje neki, ja mislim da ste zove R-ove, to vam je sad uža specijalnost. Napravili smo ih baš dosta i imamo sve što nam treba za njega, tako da to je motor koji praktično od svih i najbrže ide. Treba napraviti neki 4 mjeseca, on ide i... Ozbiljno, može završi za... Ne znam, meni svi jarovi, okej, imamo posle tu jednog da pogledamo. A šta je ovdje Born to Ride, ili ovo nešto... To je novi poklon neki, To je poklon, da, od klijenta, to je Dami radio, on je tattoo artist, pa sam sad prešao to kao baš art, radi čovjek... Za motore? Ne samo za motore, radi ulje na platnu, bukvalno sve čekirate, njegov Instagram zanimljivo je. Na kraju krajeva on je radio, imali smo kolab projekat sa njim, tu je ovaj motor. To je R80. Ovo je R80, ili da? Tako je, to je R80. A viš da sam sam u tom fazonu, brate, šalim. I onda mi je s njim to poznanstvo super došlo. Razumeli smo se totalno. Pa, jel ti sad radiš nešto fazon s njim i to? Pa radim, evo sad ću vam pokažem, ovdje sam napravio neku skicu kako će sljedeći izgledati, to isto radim. Pazi ovo, sviđa mi se ova tehnologija. Dođeš na tablet i odabereš šta i kako treba da se radi. Ovo je K100 prilike kakav će biti. To je neki naredni. To je naredni, imaće kao neki blatobran koji ide skroz do dole, ovdje je auspuh. To je praktično isti kao onaj plavi što mi je tamo favorit na zidu, ali je skroz još je jači. Mislim da ćemo sad uspjeti da ga čipujemo, imaće, ne znam, 120 konja.
druga dimenzija skroz. Ali šta je ovdje što dole piše kao King, to bude kao produžen neki blatobran? Tako je, ovo će biti blatobran i onda će Damir isto da radi celu kao grafiku ići će preko prednjeg blatobrana, pa će ići preko rezervoara, zadnjeg repa ovdje i točak. Mislim, ovo sam ja prekopirao samo boje sa ovog motora, ali će on imati neku svoju viziju kako će izgledati. On će da baci svoju magiju tu. Tako da je to isti kao ovaj na... Ajde da zatvorimo sad, a? Možeš da zatvoriš sad. Zima. Već duva. Znaš ti ovo kad si ga baš za Formula 1? Ova? Da. To je prijatelj jedan vozio, ona ima Formula 1, platiš i kao za dvoje. Dobro. I kako se zove... Arai, naravno. Da. I onda je dobio to od Ferrarija i onda je poklonio nama. Ozbiljno? To dobar geno za Formulu. Pazi, mislim kako se zove, deluje taj dizajn, a i mislim s druge strane, po mom mišljenju, meni je inače Arai broj 1 brand što se tiče bezbednosti i svega. Jes, pa jebi ga, jest. Znači, to je... Mada nije loša, ova je sad nezvanično, brate, da ti pokažem, ovu sam ja uzeo Icon. Icon? Da, ovo je dobra isto kaciga. Ima i kao dva vizira da menjaš i super je stvar. Široki ovaj kao vidokrug, znaš. Ti praktično možeš da vidiš dole, nije ti ono kao portal. Razumeš i kada ti moraš nešto gledaš, nego kao... A ima taj neki, vidiš, liniju na dole kao agresив. Da, stvarno je dobro. To je cool, to mi se sviđa. Tu su ključevi, tu je gajba, a sad ljudi vodimo vas u... Backstage. Brate, ne znam, ovaj backstage mi deluje kao američki san. To je, verovatno. Ajde da vam prikažem kako izgleda ovo. Znači ovdje, Stefano, još jedna garaža dole, da? Da, ovo nam je, aj posle ćemo vidjeti, ovdje nam je još dve garaže, ima za dva auta, a ovdje za motore. Da. Možemo sad da se baziramo. Ali ova scena, vrate, još tu soba crvena, ne znam, perfekcija. Ali ova BMW je trenutno i dalje kod tebe na preradu neku Invicta, ja znam da je bio u galeriji. Da, on je bio u galeriji u BMW-u jednu celu zimu preprošlu, je bio na sajmu, ali to je bukvalno smo radili... Inače, vlasnik nije kompanija, nego neki čovjek, jel? Da, to je moj prijatelj i ostali smo jako dobrim odnosima, on je iz Srbije, tako da je kod mene sad ovdje preko zime na čuvanju. Aha, kod tebe ga znači drži kad je zima. Kad je zima, onda ga on malo provoza i tako. Ali, brat, koliko je lepši od originala. On je došao kod nas, ja mislim da je imao oko 300 km i onda smo ga mi komplet rasturili, komplet smo izvodili motor. Ovi ljudi u BMW-u nisu mogli da veruju, ali kad su ga posle vidjeli, poverovali su. Da, bili su u fazonu šta radite. Ajde, možemo ga kresnemo. Može, a? Ajde. Kako se zove, su ovo isto neke custom ručice. Ovo čini mi se da... Ovo smo farbali, to je sve bilo hrom. Fabrički, da... Ajmo. Trenutak istine. 1800 kubika, BMW... Može. Može, naravno, ero samo. Uj, jebo. Detalji, perfekcija. Ja sam čuo motor uživo, nije nikad, mislim, fabrički zvučao ovako. Pa kak je ovaj, ceo izduv je nov. Ceo izduv, jel? Da, i straight je pipe, nemamo unutra nikak pregušivač. Da. Malo da se on ugre, pa ćemo dati gas. Da, ali baš je... Ali pazi što je moćan ovaj detalj, ovaj shaft drive što je otvoren. Da, vidi se ceo kardan. Sviđa, to mi se baš sviđa. Da, i sad mi je žao što nije sunce, ali recimo da vidiš, lepo smo ofarbali vlatobran, ima jako krupne kristale kad sunce grane, sad se ne vidi. Isti ti je, znači matching ti je zadnji vlatobran, prednji i ove kasete sa strane. Da. Kažem ti, žao mi je zato što je oblačno pa se ne vidi. Ali zanimljivo mi je to, šta je to, neka zelena boja sa nekim kristalima? To je neki, to se zove zabojni lak, to je neka nova, mislim, ne razumem se sada, ali farbar mi je rekao da je nova tehnika, to je bukvalno šljokice, možeš da doziraš količinu šljokica u laku. Znači ti... Količinu, boju, da li ćeš vamo sve živo. I stvarno smo ga, iz drugog puta radili kako treba, ali opet, vidljivo je skroz na suncu. Da, kapiram.
jebi ga vreme. Kako je? Samo da ga snimimo malo. Brate, ovo je drugi motor, sad sam imao. To ti kažem. Brate. Baš je brutalno. Jel smijem ja da sedem? Može, ali ugašim. Nema veze, brate. Šalim se, naravno. Neću da pobegnem. Ali slobodno. Nego me zanima, brate, kako izgleda na ovaj motor. Smijem da ga upalim ja, smijem? Slobodno. Jesi mu ti dao kontakt, nisi? Ček, kod mene ključ. Ne sam školovao. Treba. Je li njemu bravica sa strane? Ovo je bravica. Aha, keyless je, jel? Drži ga kod sebe. To je to. Dobro. I samo idemo... Drži kvačeva. Može. Zanima me kako će da zatrese. Zaigra. Ali brate, težak je dosta. Kakav je kad se vozi? Kako nije, pretežak je. A? Pretežak je. Da, deluje baš... Ali je za chill. I malo su ti noge, brate, baš kod boksera, ali okej. Ali daš gas, čitav se zatrese. Ceo se trese, brate. Ja ću upadnem, jebate. Baš je brutala, brate, baš top. Zanimljivo. I onda ga gađiš isto ovo. Aha, ima odvojeno dugme tu da. za turn off. Koja je ovo godina inače, ovo je, brate, novo baš. 2022. je taj. Da, vidim da je ovo baš novo jebote. On je došao direkt iz BMW-a kod nas. I on došao odmah da ga preradi. Da. Kakav kralj. Ali dobro, bar je napravio... Dobili smo dobru stvar. Jel drži ovaj bočni štender? Da. Ovu težinu jebote. Top. Hvala ti što si me snimio, što si me pustio da sednem, ali motor je fantazija. A šta je ovo ovdje, Stefane, što ste radili na viljuški? To je hidrografika i Pošto ovo prvi put vidim, brate. Da, to je jako čudan. Mnogo stvari za prvi put vidjeti. To je jako čudan moment, ali mu da tu masivnost od napred. Da, one originalne mi nisu delovale uopšte da su široko toliko. Tako je, to sam ja vidio isto kad je došao motor. One kad su crne i hromirane, nekako uopšte nemaš utisak da je ta vila toliko masivna. Da, ovako baš dođu do izražaja. Onda smo zajedno. Mislim, ja već mogu da kažem da je to moj prijatelj, vlasnik tog motora, onda smo zajedno dumali šta ćemo i odlučili smo sad tu hidrografiku. I tu smo radili u zlatnoj varijanti, a recimo ovaj dole poklopac hladnjaka je isto kao karbon, samo je u sivo. Imamo ove čepove ovdje BMW koji su bili obični crni i njih smo isto radili. Da. Top. Nogice smo isto radili. Sad hoću da kažem, ovdje si milijardu stvari zamijenjeno. Da, ovo smo kupili novo od neke firme iz Nemačke, oni to prave namjenski za ovaj motor, isto kao i auspuh. Ali ovaj auspuh je strašan. I onda smo radili isto tako matching nogice za suvozača, odnosno za vlasnikovu ženu. Ovo je logo njihove firme i ovo je, morali smo da merimo njenu pozadinu da bi pravili sedište po njoj. Sad ću da kažem, jel može stvarno da sedne ovdje? Može, trenira. Može, okej, dobro. Dobro, ja sam se pitao, rekao da li je ovo naslov neki ili rekao može stvarno neko da sedne? Ne, to je stvarno pravljen i Invicta, tako se zove motor i to je od vlasnikove žene prvi projekat na fakultetu, koliko se sjećam, nešto je... Ozbiljno? Da, nešto je radila i onda on je posvetio ceo motor. To je, brate, prednost custom motora. Tako je. I onda ne postoji šansa da postoji nešto ovako. Ne postoji šansa svađe u kući. To bez daljeg, zato što napisao si ženino ime na motoru, brate, to je ono... I onda je malo bila bizarna scena, kao onda je ona došla u garažu, pa smo kao uzeli da premerimo kao za sedište. Prejak. Show. A šta si rekao da se krije tamo? Osim golfa koji je na prodaju. Da, hoće kupi nekog golfa. Hoće neko kupi golfa, ljudi, ovaj golf, šta je ovo, Air oprema? To je GTD, ima Air branike iz originala, da ne pravim, imate oglas imate oglas na polovnim automobilima. Ali bit će neobično kad ode crveni golf, kad ga odvojimo, ali u garaži ima ljudi još nešto.
Kupio sam novi auto, zato i prodajem Golf, već ne vidiš. A kupio si, a? Da. Ajde vidimo šta si kupio. Ovo desno sam... Njemačke tablice, ovo je neka S-klasa stara, šta evo? Ovo je 124, 95, Cabrio. Cabrio. Ja, a ovdje ovo neki Cobra. Ovo je Cobra, Shamrock, to naravno nije moje, to je isto od klijenta, treba da počnemo da radimo uskoro. Ovo je tipo 200.000. Nije, ovo je kopija. Mislim, ovo je prva replika, nije original. Ovo je Shamrock Cobra, to je iz Južnoafričke republike. Da. Neka firma, ali dobra je, mislim, nije... nije... radiš i kola, brate, ili... Pa sad hoću da počnem kola, jer nekako što sam stariji, to mi neko... Mislim, naravno, motori su uvijek tu, motori su uvijek u srcu, što to kaže, nema priče, ali ubacio bi kola, jer mislim da znam da ih radim dobro. Da, pa, mislim, ne sumnjam da se snađeš, da će to bude, i da čekam da bude prvi neki rad. Ovo je fazom 5.0, 5.1, ja nisam tačno sad siguran da me ljudi ne drže za reč. A šta je status ovim autom? Je li on u fazi prerade? Ovo je kupljeno ovako i kažete iz Južnoafričke republike, međutim taj čovjek nije, mislim, dobar je on, ali nije dovoljno dobar. Ko? Što je vlasnik? Tako je, hoće da on baš bude, pošto sad da ne idemo u krug, ima dosta, da ne kritikujem tuđi rad i ostalo, nije zadovoljan sa nekim stvarima, tako da ćemo... Ja, gdje je bio taj auto rađen, niti da kapiram. Ali baš je unikat. Inače, taj auto ima 1050 kila i 390 konja. Nema nijedan jedini sistem i bukvalno ga zovu suicide car. Pa kako, brate, 1000 nešto kila i 300 nešto konja. 390, skoro 400 konja ima, 5.2, ovo je Edelblock motor. Brate, to vam to. Češ ga upalimo? Jel može? Da. Jel me zezaš? Ali bukvalno, kažem ti, zaboravi Zaboravi na omekšivač, na miris omekšivača. Ajde, ja ću snimam vamo iz ugla motora da se vidi magija, pa ću doći do tebe. Kapiram, će bude ultra bučno. Ali miris benzina, vrat. Probaj da uđeš. Ja ne mogu da stanem ovo. Ne mogu ni ja sam jedva ušao, vrat. A dobro, ušao sam nekako. Dobro, čekaj sad. Ovako ću. A brate, pazi ove satove, pazi ovo sve. Ovo ti je sve... A što neće automatike? Automatike ima, ja mislim, 3 ili 4 brzine. Dobro. Kao, jako sporo menja brzine, ali je zabavan. Koliko sporo menja brzine, toliko je zabavan. Ali osjećaš snagu, benzin. Brate, ovaj miris je... Sve. I kako trese. Da, trese kao na IBM-a da pre. Top, možeš da gasiš da ti ne... Da se ne poguši. Da se ne poguši. Pošto smo u garaži. A ovdje je neki još BMW ti je ostao. Nezavršeni rad. To je završen rad prije 3 godine, međutim, taj klijent je htio da ima punjenu felnu zadnju kad je video... Kad je video da znate. Kad smo vidjeli da smo to radili, svidjelo mu se i onda je dovezao motor na ovaj... A sećam se prije ovaj hromirani. Da, on je bio kod nas, završili smo ga... Pa ne znam, mislim... Gdje je on, ili u Beogradu ovaj motor? Ne, nije, on je u Nemačkoj. U Nemačkoj? On je u Nemačkoj. Pa onda poslao na prerađivanje... To poslao, da, i onda čim to uradimo, opet ga vraćamo, ali mislim, bit će bolje, upravo je. Treba bude ta felna zadnja puna. Da, a bit će kompletniji... Lepši je, izgleda nekako motor. Jest. Po meni bolje. Ovo je... Kakav je ovaj R po tvojom mišljenju, brate, za ono... Može li taj motor se vozi svaki dan? Pa ako vodiš računa, da, to znaš i ti. Evo, to je bukvalno isti motor kao tvoja Yamaha. I ako vodiš računa... Mora se voditi računa dosta. Ne moraš sad da vodiš računa, ne znam koliko, ali nije baš isto kao sa novim motorima. Jer ti na novom motoru bukvalno sedneš kontakt, upališ ga i kao odmah gas. Ovo zahteva malo da ga pitaš, hoćeš. Jel ti hladno, jel ti ovo, ti treba vazduh malo. Da se zagreje, da se gura nekad iz ulica. To, tako je. Ali to su sve čari. Da ga čuhnaš malo. Mislim, ali opet to ili voliš ili ne voliš. Pogledaj ram, ovu šipku, pogledaj ovu šipku. Pogledaj koliko je taj trogao simetričan.
da bi dobio taj trogao simetričan, pošto on u izvornom stanju, ljudi mogu to i da googlaju, ovo je K1100 LT. Da čisto vide ljudi da pre vide i ljudi posle. kako izgleda fabrički ovaj motor. Jer ti praktično kad odavde staneš, ovaj ram je išao ovako. Aha. I išao je na dole. Nama je trebao motor rep koji ide na gore, jer pravimo bukvalno sportski motor. Jer kao ovo više i nije ni Cafe Racer, ni kao... Ne možeš ni da staviš ni u jednu drugu kao grupu koji je ovo motor, osim full custom motor. Jer nam je bilo jako bitno da nam ram bude simetričan, da nam ova linija bude simetrična, onda smo pomerali i amortizer, on je bio pod ovako nekim uglom, mi smo ga stavili da više leži, delo je sportski. Mislim, jako nam je bilo bitno da svaka linija bude savršena. A ovo je sve novo, ste morali stavljati, amortizer i sve. Tako je, da. Ali ovaj motor, brate, generalno, mislim, kao mašina, meni je on jedan od najzanimljivijih zato što četvorocilindrični redni motor. To hoću gledati. Ovo ti je praktično motor iz da li kockice ili tipa one generacije možda, nemam pojam, iz BMW-a misliš auto? Da, E34, E36. I što je ovako horizontalan i s ove strane, mislim, vidi se i karburator i sve. Jer je to ta generacija motora iz kraja 80-ih i iz 90-ih i ja sam 88. godište, tako da meni to ima i neku drugu vrednost, jer se sećam kad sam bio mali tih agregata, kad se digne kao motor ispred BMW-a. A šta je Auspuh? Ovo je nešto... Auspuh je firma radila iz Holandije, mi smo sarađujemo s njima. Neki custom nešto? Da, ovo je baš custom za brate, pazi, ovde je ovi hodovi, šta je ovo? Sve ovo vareno, i onda imamo na kraju kao mafer, to je karbon na kraju. Da. Mislim da ćemo ga ovih dana i upaliti, tako da ćemo vidimo kako se čuje. Ali stvarno, koji sam ja ponosan je kod ovih felni, to je ono što nam ljudi tražu u posljednje vreme baš. Dobro. Jer kao baš ih radimo dobro. Dobro. Meni je jako bilo bitno kod tih punjenih felni da nemaju nikakav zvuk. I recimo, video sam par radova, opet neću ono da kao komentarišem tuđi rad, ali recimo mi se nije svidjelo kad udarim na zvuk, ovdje je pun zvuk. Da. Nije ono kao... Nije šerpa, što mi zovemo. Da. Nije ono sad da te sramote da kažeš nekom aj pokucaj. Aj pokucaj, nego je ovo i prednje isto. Znači nema ništa ne zvoni, ništa ne vibrira. A koliko ovo oteža, brate, vozi? Ne oteža, ovo je aluminijum 1 mm i 2 mm debljina. Dobro. Sada ne odajem tajnu kako se mi to radi i ostalo, ali nije... U fazonu, gde liješ, šta radiš? Nije ništa teže, praktično možda je teže za, ne znam, ono nekoliko grama, ali i dosta ljudi me pitalo da li kao pri bočnom vetru, da li te zanosi, osjetiš kad duva baš jak vetar. Ali onda ja sam vozio gomilu nekih motora koji imaju normalne felne i kad udari jak vetar kao isto me povlači kao na ovom. Ne možeš da kažeš neku razliku veliku. Tako je. Ma, brate, na autoputu kad voziš bilo koji motor, sve ja ne volim da vozim po autoputu, tako da... Pa znam, nego tu se najviše, kažemo, osjećamo. Tu vidiš tačno koliko i... Kapiram. Ne, brate, brutalno, ali mi je brutalno, mislim sad, jeste. Na ove R-ove ili isto jeste shaft drive, jeste za ove BMW-ove najbolje rešenje možda. Šta? Ova puna felna. Meni se ovo sviđa, delo je kao da je iz budućnosti. To. A iš pogotovo što nemaš, razumiješ, samo s jedne strane je single tako, imaš monošok. Ruka za točke. Tako, imaš monošok, jedan amortizer i onda je praktično ceo točak otvoren i onda tu imaš ideje da se igraš koliko hoćeš, pa na kraju krajeva to smo radili s ovim šarenim. Jer kao ovo smo koristili kao platno za slikanje, kao kad je već tolika površina, ajde uradimo nešto. Top. Brate, sad baš, kako se zove, radim video. Mislim, verovatno znaš i upoznat si sa radovima Massima Tamburinija. On je kako se zove, italijanski dizajner što je napravio dizajn za F4, za Brutale. Da, mislim da sam vidio, juče sam nešto izbacio. Gađiva Mito, Ducati 916, bukvalno pravim klip o njemu. I mislim, on je jedan među prvima krenuo da se igra. On je kao ti pre 30 godina. Mislim, ne znam, ako nisi isprati njegovu istoriju, zanimljivo je, zato što je on 80. i 70. godina krenuo da radi i dan danas, mislim, postoji ova Bimota kompanija iz Italije, šta god,
on je primetio, na primjer, kao sad, BMW pravi dobre lupam K100, ali, na primjer, šasije je sranje i izgled je sranje. I on samo radi to. I onda on u tog motora isto kao ti, vrate, realno ta priča, samo što je to posle otišlo u neki produkcijsku vrednost gde je on napravio MV Agusto F4, legendarni motor, Ducati 916. Zato si i čuo za njega. Zato što je toga što se desilo posle. Upravo to. Dosta imaš talentovanih ljudi, ali nisi čuo za njih jer... To. Zato ja danas snimam ovaj klip s tobom. Da se kurčiš za jedno 10 godina. Da budeš tamburini posle tamburini. Ali ja kao imam, mislim, kad je u pitanju, pošto je taj, ceo dizajn svih motora je 90% moj, ja uvek sam imao, ne mogu kažem problem, ali kao da nisam... Gledao sam ja i druge dizajnere šta rade, ali nekako u nekom momentu sam video kao da to utiče na moj ukus. Da ja kao nekako po defaultu krećem da razmišljam u tom pravcu. Najbolje da ne gledaš, da. I onda sam samo odlučio da više to ne gledam, nego samo da kao slušam kao sebe, aj tako kažem. Pametno. Zato što, da, slažem se, pa ti sad sediš sat vremena s nekim, ti nešto upiješ. Pa tako je. I onda odmah nije više to više 100% da, to više nije moje i onda sam ja skroz se izolovao od svih tih štetnih uticaja talentovanih ljudi širom sveta i onda sam se skroz doslonio na svoj ukus i mislim, sad ne znam da li je to zato što se meni najviše ti sviđaju motori ili šta, ali uglavnom klijenti kada su mi davali odrešene ruke, nekako... Su bili nesrećni. Nekako vidim da aj kao ako može taj Instagram ili da se gleda po nekim parametrima, mislim da su ti motori najšerovaniji bili, tako da kažem. Da. Jer nekako, sad kao ti nekom čovjeku ne možeš baš da kažeš, aj šta bi ti sad uradio s motorom i da to, velika su šanse da neće ispasti dobro, jer kao jedan far se totalno ne slaže sa drugom štopaljkom, jedan gume se totalno ne slažu sa položajem vožnje. A on u glavi kao, deluje mi da bi to volko bude. A klijent je vidio neki, recimo, ne znam, far na jednom motoru koji mu se sviđa, točak na drugom motoru i misli da je to, da bude dobra kombinacija, uglavnom, ne znam, ne bude. Šta si rekao za ovaj R80, on je u BG-u, kod nekog? Da, taj R80 je, kažem ti, to smo radili kolab Damir i ja. Dobro. Ja sam tu pomešao sve što znam, otprilike. To što ima stilova. Tako je, tu ima gomilo... Snimit ću detalje posle obavezno, zato što odavde vidim sedište i vezno sedište. Tako je, da. Svaki konac je druge boje. Da. Okej. Ja sam tu praktično imao u glavi da hoću da pravim neki šareni motor i da imam taj moment grafita. Pošto taj kao ja, inspiraciju kroz ceo svoj život mi je, aj kažem kao street style, nije to street style, ali kao, aj nazvaćemo to, nek bude street style. Da. Ne volim da profilišem te pravce, to mi je nekako moment. Razumijem, bez osuđivanja. Tako je. I onda uvek sam hteo da to spojim sa kao nekim classy momentima, sa nekim, ne znam, belim gumama, recimo. Ti kad vidiš ove bele gume, meni makar prva asocijacija mi je, ne znam, Cadillaci neki iz 60-ih ili nemam pojma, Alfe neki iz 50-ih, znači praktično onaj period. Taj neki, da. Ista je priča sa hromom, stavio sam hrom auspuh, imamo hrom ove migavce ovde u ručkama, ne znam, hrom je čep gore monca, tako da... koliko dobro izgleda on isto. Da, tako da... To je neki custom isto, mislim. To su to bukvalno aftermarket delovi koji kupuješ sve za BMW-a. Mislim, veliko je tržište po Evropi BMW i onda su ljudi napravili svašta. Ima bukvalno da kupiš za BMW-a do litke podloškice. Zamisliš ove R80? Sve, bukvalno sve. Za sve modele? Za sve, za R80, za K100, za... Sve ima, znači? Mislim, ako to nema u Nemačkoj, gde ima? Pa znam, nego mislim, interesantno mi je da super, dosta ima tih dela ovdje. Da, ima, mislim, svaki projekat, recimo, mi imamo spisak kad je u pitanju agregat, imamo tipa, ne znam, 200 i nešto stavki i onda poručujemo to sve, imamo 2-3 neka sajta s kojima sarađujemo i kao stavku po stavku sve to dođe bukvalno 3 kutije velike, ne znam, lagera, podloškica, dihtunzi, filteri, sve živo što možeš da zamisliš, možeš da kupiš. Ima dosta stvari koje se prave
mislim, ti možeš da kupiš amortizer, možeš da kupiš nešto, far, da. ali ti kad taj far staviš na motor, uglavnom bude, ajde da se napravi još jedan nosač, ajde da se napravi, ne stoji baš kako treba, jer nije ovo far samo za 1.80 i ovaj far možeš da staviš na koji god motor ti misliš da ovaj far može da ide. Tako da, recimo, ne znam, zadnji blatobran isto tako, dosta stvari možeš da kupiš, ali mnogo se više pravi. Primjer, radi sedište. Ovako sedište, kao ne možeš da kupiš u nekoj radnji, mora se napraviti. Stani, sedište, ovo je onaj tvoj dizajn. Sedište, ja sam ga, pre 4 godine sam ga nacrtao, napravili smo ga i toliko mi je dobar da ga 4 godine uopšte nisam ni menjao ništa, znao sam ono kad i ljudima odgovara, jel? Tako, imamo dve varijante, imamo ovaj sa malo većim nagibom. Dobro. Pošto ti sad bolje vidiš iz tog profila, vidiš kako ide ovaj drugi deo sedišta na gore. Taj model stavljamo kad imamo oborene heblove. I onda praktično vozač kad sedne, sedište te malo gura napred, ti se držiš ovde na heblovima i odupireš se praktično i centar težine ti je negde u sredini, tačno na sredini motora. Jasno. I nema da si negde pozadi pa da ti motor imaš osjećaj da tako nazovem glisira, nemaš osjećaj da si mnogo napred pa da ako zakočiš da će ti se diži da ti je težina, pa nego praktično si ti tu i da li zakočio, da li dao gas, ti ne mičeš. Nemaš ljudi misle kao zašto je malo sedište pa kao da ima neki tobogan, ne, to je to. Kad imamo one malo gore, to je glavno neka scramblerna varijanta sa kramponima, gumama kramponima, kad imamo tu malo varijantu ovako, onda napraviš sedište koje ima blag ugao, malo otvoreniji i to bude. Meni je neki scrambler cilj da napravimo negdje, ali može, Castor ne može scrambler, znaš koji je XSR 700 je mnogo dobro za scrambler. Tako je, to je odličan, da. I baš onako badass, kao imaš još pogotovo... Parallel twin je, zvuk je dobar. Tako je, i još smo ga mi uklopili s ovim Akrapovićem, celim full izduv. Da. Znači, dobio je dušu motor. Ne, motor, nekako taj motor mi je, ja sam ga probao pre nego što smo ga uradili, dobar je, ali baš za moj ukus mnogo je nekako, mnogo je pitom. Pitom? Ovo je X700. A misliš prerade ili posle? Prerade mi je totalno pitom. Nema ni zvuk, nekako sve mi je pitomo. Ali kad si ga preradio? Totalna druga priča. Skroz. Mi smo malo ga spustili napred, tako da i položaj je dosta agresivniji. Pa on ima fabrički mnogo visoko. Ima mnogo visoko i nekako... Mislim, to ja verujem da je udobno i sve, ali kao... Ne, XSR se... Brate, sad se razmišljam nešto, to nije uopšte loša opcija. XSR 700... Ali mali. I za meni i tebe mali. Pa meni nije. Ma veruj mi, mali ti. Misliš? Ma mali ti je, brate. Nama treba baš veliki motor. Da. Razumeš? Treba fazon. Ali od svih nekada, brati, nemaš... Evo, pokazat ću ti snimak posle. Meni je jedino XSR 900, ja sam seo išao sam da gledam, seo sam na Brutale, na onaj Dragster, gost, brate, to presmiješno izgledam njom. Znam. Triumph, Street Triple, predobar motor, brate, vozi se kao GP motor, a brate... Znaš koji motor pogledaj? Honda CB, ona 1100. Da, to je. To je, brate, onako koliko sam vidio, malo je veći motor i lep je, brate, baš sam ga lepo napravio. Ja mislim da je dimenzijama ka XSR 900, tu negdje. To nisam siguran, ali čitao sam neke kao recenzije, to kažu da je onako malo dosadnjikav. Pa 4-cilindraš je... Onako je malo... Mislim, nemam pojem, za te motore bitan, ja mislim, mnogo, za sve nekad imaš jak obrtni moment. Ja isto volim to, ali to sa 4 cilindra nekako nije to. To je kao, onda sedi uz mjer 6 vozi, brate. Ja imam taj moment tog, nije da ne volim to razvlačenje motora, ali to Ja volim na specifičnim motorima, razumiješ, seo si, brate, neki sportak, pa ili što god, i onda ti hoćeš da taj motor se vrti, a ovo, nemam pojem, slažem se. Ima taj obrtni moment, ima nešto... Ima u sebi to. Znaš koji bi isto motor bio? To, mislim, ako budemo unlimited cash-a, mislim, ali interesantno mi je, možda ja mislim da ima par u Srbiji, znam da ih ne voliš da ih radiš, ali Triumph Rocket 3. Pa nije da, mislim, ne volim da ih radim, ali to je dobar motor. Brate, zamisli to, taj motor ima koliko beše, da li ima 2.500 kubikata, ok, ali ima nešto, da li
ne znam je li moguće da ima 200, jest, 240 Nm obrtnog momenta, 2500, ma šta isto jako, poput BMW-a. Znam to, da, to sam vidio. Vidio sam taj motor uživo. Redna cilindra, ali 2500 kubika. Vidio sam, da, ne, vidi, taj motor je top, ali kao samo... Razumijem, vidi, to ti je isto legendarni motor i on je Rocket pre njega. Da, isto drže cenu, ok, on je ružan, kao stariji, to da, sve stoji. stariji su više bili kao čoperići. Da, ali taj motor i dan danas drži cenu. Ti gledaš recimo po Nemačkoj, znaš, kad je dobar, brate, koštaju, nije zebantije, razumeš? Ma da. Tako da i taj motor, ako budeš imao kinte, uzmi ga. Stari, pa može se preradi. Ili ne, uzmi novi, ako budeš imao love. Uzmi novi i nemoj da ga prodaješ. To ću ti kažem, razumeš? Ja bi uz onaj store mi je strašno. Znaš koji motor isto treba uzimati? Koji? Onaj Yamaha MT-01. Ona stari. Mislim, stari, ona što ima 2 izdova ispod. Ona je ogromna, 2 auspuha što ima, taj motor je mislim 1800. Da. I brati, nema nešto mnogo konja, ali obrtni moment isto... Brate, bio sam u Yamahi Barrelu Niš, pošto sam bukvalno s njima krenuo prvo da radim recenziji, sve to imam saradnju, ok, s njima, i odem u Niš, i odem kao svratim do njih u salonu, da se javim, šta god, da se pozdravim s ljudima. Brate, oni nas pracu imaju MT-01. Da. Nije to odlično motor. Ja ne gledam ništa drugo, rekao, brate, otkud vam ovo? Rekao, bukvalno. I oni u fazonu, kaže, to im je neki, kupac, šta god. Ostavio. Što je iz Niša i itd. I onda ne vozi često taj motor i onda u većini vremena je u salonu. Taj motor je baš dobar. Lud je, brate. Taj motor je baš dobar i to je isto mislim da će biti uskoro kolekcionarski primjerak. Da, sigurno. Sigurno. Nemoj drži reći, mislim da je 1800. Mislim da jest, ne znam. Ja mislim da je 1800, da je nešto nekako veka. Da, nešto. Ja znam da je nešto mnogo lud i znam da su ljudi bukvalno ginuli s njega prejake, brate. Jeste. Znaš, to ne može se iskontrolišati. Ali taj motor i dalje je lep. Ma i da to ti isto kao... Znaš, i dalje neko napravili su ga, baš je timeless. Moćan je. To je odličan motor. Te retke stvari, brate, uvijek privuku pažnju. To ne da li je ovo, da li je to, na primjer, da li je Tomos T12. Da. Si vi to ali dobro, tamo si, brate, planiram, ili ću da negdje ga prodam kada pravim par klip, ili ću da ga okačim negdje na zid, u garažu. Da, nije ti to neka kinta, okači ga, brate, dobro je da to imaš. Da, sve što je... To iz 90-ih po meni, ja opet kažem, ne znam da sam nostalgičan ili šta, ali te nekako stvari iz 90-ih i 80-ih meni su, imaju neki poseban, vibe. Da, šmek, kako god, Kapiram, baš. Mislim, ja to volim, kažem ti, uvatio sam sebe da se okrećem za starim jugićem. Znaš, prođe, ne znam, sad kao neki nov auto, ne znam koliko €1000, ja kao, okej, lep je, ali kao nemam osjećaj, nemam potrebu da se okrenem. Prođe jugić dobar, ja kao slikam, ne znam, vidi ga. Znaš sam sad, evo, ja sam uzio u međuvremenu, prošle godine se, mislim, zezno, ali nebitno, nisam znao šta ću, kako ću, nama trebalo mi para oko familije i sve to, nebitno. I ja kupim Honda NC. I, brate, sredim je sve to. Super motor, praktičan, sve radi kako treba, ali nema moment. Da. Brate, ja nemam merak da se okrenem, vrh mi je motor, upalim ga, radi, neće nikada me zezne, sve full. Ali, brate, nisam seo da ga pogledam. Ja kako znam da li je neki auto ili motor za mene. Recimo, ne znam da li si ti to imao, da kad recimo voziš da imaš kao ne mogu kažem napad sreće. Ali imaš boost sreće, imaš... Da, kapiram, bukvalno si uzbuđen, što voziš taj motor. Nekad kad kao, ne znam, malo agresivnije uđem u krivinu ili ne znam ti nijan šta i kad me iznenadi. Ja volim malo motor koji kog ne mogu baš da kontrolišem u potpunosti, razumeš, koji je toliko, znaš, malo i da bude divlji i sve. Jeste, koji ti nije... I onda kad ti iznenadi motor imaš onaj moment kao zeznaci. To, kad nemam to s kolima ili s motorom, kao imam osjećaj da sam u taksiju. Znaš, kao, seo sam se prevezem. Jest. A kao ovdje smo, jer kao... Nije ovo prevozno sredstvo, mislim. Ne, mislim, jeste, ali ovo je više od toga. Jeste, ali kao, razumeš priču. Razumem 100%. A reci mi, šta ti je, mislim, koliko motora, brate, nismo se vidjeli dugo, koliko motora sad radiš, znam da ranije si bukvalno možda 2-3 godišnje radio. Tako da, držim se toga.
Jel? Ne podižeš proizvodnju ni ništa. Ne, zato što hteo sam, bila je ta neka priča čak i o nekom partnerstvu i ne znam, da se napravi kao mnogo veliki objekat, da bude to, ne znam, po 5-6 liftera ovih dizalica kao da se radi. Da radi kao i ljudi, sve, ali nije to. Ja nekako, nije to, moja nekako vizija kada sam počinjao garažu je bila da to treba bude do te mere pedantno, da kao bude uživo kad vidiš da ti ne deluje kao da je realno. Upravo to. A ti to ne možeš da postigneš ako imaš masovnu proizvodnju. Znaš, kao prvo ti kad uradiš 5 motora da kontrolišeš u isto vreme na kom nivou su rađeni, sigurno će ti negde će ti nešto promaći. Ja ovdje imam 5 meseci da idemo oko njega, da gledamo da li je sve dobro, da ga upalimo, ugasimo, probamo jednu stvar, ko nam se nešto ne sviđa, imamo vremena, jer na kraju krajeva čemu žurba? Nije ovo stvar koja tebi treba hitno, nego je poenta da ti kad to dobiješ, da to ima kolekcionarsku vrednost i da ti možeš za 10 godina, 15, 20, 30 da dobiješ veću cenu. Ti ako uradiš to kako ne treba, jedva ćeš dobiti to što si uložio na veću cenu. Ma da, slažem se. I baš to si dobro rekao, brate, čemu žurba praviš nešto timeless, brate. Tako je, ti praviš to, da. Za ceo život, mislim, uzeo si napraviš neki dream bike, brate, šta, a iz druge strane, mnogo mislim, ja se slažem tu s tobom, taj kreativni proces u fabrici, to bi bila fabrika, recimo, sutra, da si hteo da pokreneš, ne bi bio nikad isti. Ne bi bilo, da. Zato što, mislim, ja sam radio s kreativnim ljudima i, mislim, ljudi ne kapiraju da kreativni proces je ponekad da ti dođeš, sediš i ne radiš ništa. Meni je kreativni proces, tako je. Razumiješ, da se, resetuješ, da, nemam pojma, treba ti... Još pogotovo kad mi dođe klijent, recimo, i onda kad krenemo, pošto ja svaki put kad pravim neki motor i kad mi čovjek kaže hoće da radi motor, ajde da pravimo, ja uvijek imam razgovor da vidim ja šta on hoće. I onda mi se recimo dešavalo par puta da dođe klijent i da kaže hoću sve ono kako vi radite, ali kao hoću motor koji ima petlju. Kao koji ima kao muda, razumiješ? I onda ja moram bukvalno da kao kontam malo šta je iz njegove perspektive motor koji ima petlju, razumiješ? Bukvalno. I onda ne znam, naravno sad to je primjer koji kao ne držim se ja toga kad krećem da radim motor kao da ima petlju, tražim mi slike, tražim ja 1000 nekih informacija zato što mi je u interesu kad se to uradi da on kaže da, to je to, nisam znao tačno ti kažem šta hoću, ali kao bravo kralju. I onda to kad mi se desi, vjerujem mi, to mi je kao bolje mi je nekako od ne znam kakve pohvale ili ne znam zarade ili ovoga ili onoga kao kad potrefim nečiji ukus. Razumijem. I to mi je baš ta znam da kao radim dobru stvar. Da, a po mom mišljenju, mislim sad ovo nije sad što, to je stvarno moje iskreno mišljenje, brate, svaki motor je izašao drugačiji i svaki motor je pa jeste na neki način poseban, nijedan motor nije izašao da mi se nešto ne sviđa, bukvalno... To ti hvala. Ali stvarno, nije nijedan motor, mislim, mogu da kažem motor koji mi se najmanje sviđa, na primjer, možda ovaj All Black K100 koji je sad ovdje na stolu. Znaš, on mi je okej, na primjer. Zato što je crn. Jes, zato što je, ali ima ljudi koji su samo All Black. Ne, ovaj klijent je izričito, ja sam mu isto predlagao da radimo Nardo Grey. Da, bar nešto, razumiješ. Da ga razbijemo, on je bio izričit. Ali, okej, što kažeš ti, ima neko i kako se zove to, ali generalno sve što bukvalno ste napravili, meni je neverovatno da ja sam u fazonu, mislim sad, nemoj mi shvatiti progresno, ja sam u fazonu kad ćete napraviti neki fail. Razumiješ, kad ćete napraviti nešto što ću da dođem i da kažem ja sam, brate, ovo je sranje, znaš. Čuti, nemoj. Mislim, vjerovatno nikad, jer sam ja odbijao takve motore. Moj čale vozi motore, ceo život, ja vozim od 96, sa 7 godina sam krenuo vozi motor, nekako ja to gledam drugačije nego daj samo da bude lep i ne znam, ja provozam, očešljam se, idem u kafiću na... Kako je prle, brate? Sve kako treba. Teo sam i njega, moramo negde ufatiti, ali njega ćemo off the camera. On ti je, nije. Znam, on je. On ti je introvert nad introvertima.
Ali je mnogo, ja ga mnogo volim. Peter je rekao, ako budem trebao da pozdravim Raku, reci mi da siđem, ja kao, brate, pitaću ga kao šta pričat ću. Obavezno, poslije moramo da se javim, Prle, legenda. Mislim, i dalje radite sve zajedno, sve standardno. Sve, da, krenuli smo, mislim, nas dvojice smo krenuli 2018. Evo, verujem i u ovoj istoj garaži. Tu je, neprepoznatljivo. Bukvalno, sa 5 ključeva smo krenuli kao... Da, i nije ni izgledalo ni blizu ovako. Ne, znači, ja ne znam ono... Ja kad sam dolazio je bilo drugačije, bilo je bolje sigurno nego u početku, ali sad je napravili ste... Ne, ovdje ti bukvalno cigle su bile, ono... Dobro. Ja gledao, ne znam, sećati onaj Pimp My Ride. Naravno. Ovo je najveći trash od emisija, vrate, koji postoji. Da, ali svi smo to kao klijenti... Ali kao nije bilo YouTube-a, nije bilo TikToka, kao to ti je bilo TikTok i YouTube. Razumiješ, on Exhibit je kao to vodio i kao onda su one urade auto, ono tipa kuhinju urade unutra i onda kao dođe ona neka debela Amerikanka kao oh my god, kao on ste odjem ceo život. Ali da, mislim, oni su, ja mislim, stavljali, ali baš to, oni su ispunjavali želje klijenata u neki, ali su išli do, naravno, neki besmislica. Onaj akvarijum i kao, vrate, u kolima, nemam pojma. Nebitno, ali umeli su da urade i dobar auto. Bilo je, znači, među svim tim sranjima, bio ti dobar auto i onda mi je to bila kao inspiracija. I kao ceo život, ovako ne može ovo, ne može ovako i kažem ti 2018. je bilo kao tu sad ili nikad i kao kažem ti krenulo i to je to. Ali Prle radio nešto pa je morao da batali ili on bio već u penziji? Prle ti je slobodan umetnik ceo život. Aha, on ti uvek radi sam za sebe, znalazi se. To je čovjek koji nema radnu knjižicu, nikad u životu nije ništa, nije otišao u firmu. Ali uvek radi nešto. Uvek nešto radi, uvek, zna 1000 stvari da radi. To ti je old school. Da. Old school, oni čalci koji kao praktično, znaju sve. Sve znaju, da. Da, a to danas ne postoji. Tako da on i ja smo krenuli, prvo nas dvojica. Dobro. Kako se zove, on radi mehaniku i onda je vremenom, kažem ti, 2018. bukvalno on je radio, ja sam mu tu pomagao, vremenom sam ja naučio nešto, on je samo se ostavio na mehaniku da radi, imamo tu i još jedno 7-oricu, 8-oricu sigurno u ekipi. Ozbiljno? Pa da, mislim... Čitav tim? Čitav tim, imamo čoveka koji mi radi kao dizajn, tipa sečemo na CNC-u nosače, crtamo. Mislim, praktično sam ja glavni dizajner garaže, ali imam čoveka koji razumem, za egzekuciju. Koji mi tehnički je pismeniji i onda mi on pomaže u tim stvarima, 1000 ideja mi je dao on, Mikser se zove, da ga pozdravim ako bude gledao. To je bukvalno kralj čoveka. On i ja smo 1000 stvari napravili zajedno, ne znam, imam farbara, imam čoveka koji mi tapacira sedište, ali opet ja mislim, kako te ne mogu da odnesem tamo i kažem mu radi mi neko sedište. Donesem crtež, donesem sve živo, objasnim i onda... Jasno. Neću da se sad nešto kurčim, ali ideja je moja. Razumem, mislim, kapiram što ćeš da kažeš i slažem se da drugačije ne može. Mislim, pa šta će ti sad da radi? Zamisli da radi sad i sedište i CNC dođe, pa vidim, ne možeš da radiš sve, tvoje ideja i trebaju ti dobiju partneri. Idemo, razumeš da svako što zna da radi, najbolje da radi. Bravo. I kao tu nema onda greške, jer kao sad ja da se petljam u posao, ne znam, farbara i meni farbar da kaže što crvena boja, aj bolje zelena, nemam tu, kao već mi veruju i kao nemam nikakvih znaš, ako kažem roze, ide i to je to. Ne, imamo mi dosta talentovanih ljudi kod nas u Srbiji, to uopšte nije uopšte to pitanje, jer kao, gledam recimo i naša ekipa kako u hodu, rešamo neke stvari, kao, neću sad, kao, baš vidiš, imamo mi kefalo za te stvari, nije to uopšte... I kreativnost i sve. Tako je, i onda, kao, samo mislim da je tu stvar vizije, jer kao, ja kad sam gledao sve te kad smo počinjali i kao kad sam gledao sve garaže koje rade slično nešto kao mi, nekako vidim da imaju dobru viziju, ali vidim da nekako ti motori, ne mu kažem da nisu dobri i ostalo, ali vidim prostora za napredak. I onda sam ja nekako, znao sam da mi imamo potencijal da napravimo to tako kao što sam ja gledajući te slike, gde sam video te sve nedostatke,
I onda sam ja znao da mi bukvalno na to možemo, tu da napravimo razliku. I onda ljudi to i primećuju, recimo, ne znam ovo da li si primetio, ali kao mi uglavnom kad radimo run, to možemo snimimo na K100. Dobro. Ja kao gledam da se ne vide, da se što manje vide varovi. Kao kad variš neke dve, da kao stvarno što manje se vidi var. Dobro. I kao to su neke sitnice koje ti sad ja tebi kažem var, u fazonu se šta var, razumeš? Ali kao ti kad 10 varova, kad vodiš računa o 10 šrafova, kad vodiš računa o 10 podloškici, ti imaš kompletnu sliku čistog novog motora. Razumeš? I onda jeste to floskula, svi kad kažu kao svaki detalj se gleda, ali kao zapravo je tako. Jer, izvini sad... Ništa, slobodno. Ušao si. Jer pored ti isto što kao, sad ti uradiš ceo motor kako treba. I on tebi ovako deluje kao clean na oko. Dobro. I onda ako ostaviš jednu stvar, koja je jako blizu te stvari, recimo sad da smo ostavili auspuh koji je recimo malo negde zarađao ili malo je promenio boju u odnosu na celu sliku motora gde je sve novo, tačno mnogo lakše ćeš vidjeti taj auspuh koji je star, nego da vidiš ceo motor koji ima 10-15 godina i onda ti recimo ništa ti ne štrči, kao okej, vidi se da je malo stariji, ali kao to je to. Ali ovdje da imaš novo sve, moraš da ideš do tog detalja, jer šta god da ostaviš, bit će ti upečatljivije nego ostalo. Jer se vidi nekako da nije ofarbano, ispolirano, zamenjeno, urađeno i ostalo. Jeste, nego vidiš da je novo, bukvalno. Vidiš da je novo i zato ljudi kao kad kažu za naše motore, kao koji je utisak, svi imaju to kao clean i kao dark. Znači, uglavnom su tamni i kao čisti. I čisti, brate, po mom mišljenju isto vi uspevate, ja slažem s tobom da ima drugih garaža i da isto i po mom mišljenju nije to kako može da bude i mislim, iz istog razloga kako sam ja krenuo da snimam YouTube, brate. Ja sam video, brate, šta ima na Balkanu od moto sadržaja, video sam šta nema. Šta nema, a šta bi trebalo. Jedna od ovih priča je ovo, druga je bila, ne znam, bio sam u Pazaru, pričao s Admirom koji je svoja zlatne kacige, petostruki, vozio, razumiješ? To su neke priče, razumiješ, koju se niko ne bavi, razumiješ? I ovo isto. Jarko, ajde to snima, meni će biti merak i verovatno drugim. Pa mislim jeste, jer kao ovo ne možeš, retko gde možeš da vidiš, mislim. Ljudi samo treba shvatiti da ovaj motor ovakav kakav je sada, da ne postoje dva na svetu. To definitivno, ali šta sam ja htio još da kažem, što vi, mislim, proces je, mislim, možda ljudi ne znaju, ali vi nađete motor koji je u dobrom polovnom stanju, jel da? I radite potpunu restauraciju. Ovaj motor kad je potpuno restauriran, on, brate, dođe kao da je novi s fabrike. Pa dođe bolje. Zato što ti kreneš, ti otvariš i mašinu od nule i sve živo. Bude bolje, kao stvarno bude bolje, recimo, ne znam, ti imaš da kupiš isto kit, cilindar 800, imaš da kupiš kit 1000. Aha, da bude jači. Da bude jači. Recimo, evo ti vešanje, ovaj amortizer pozadi, vidiš koliko je debeo, ne možeš da ga porediš sa fabričkim onim BMW-ovima i za pritisak ovu bombu. Ne znam, u prednjim oprugama skroz smo vadili štapove i imaš progresivne unutra opruge koji su sportske opruge. Jako je mali hod, ali nije onako da te treska, nego on malo špiluje, kako ti objasnim, ali na malom hodu. I praktično je ovo bolje nego motor u izvornom stanju. Jer kao i sve što stavljamo od tih kao aftermarket stvari, sve u premium kvalitetu. Da, i provereno 100 puta do sada. Pa ne, kao i to i mora da bude, jer kao uglavnom šaljemo motore u Evropsku uniju i u Ameriku i onda mora da ima sve, svaki bukvalno lampica, migavac, far, sve mora da ima sertifikat Evropske unije, da je homologacija, tako je. I onda tu nema kompromisa, moramo da idemo sve da uradimo kako treba, jer koja je poenta da neko dobije motor i da posle ima tamo problema. Slažem se. A kako je stanje sad kod nas? Ja sam ti nešto slao i ti, ne znam, šta? Jel mogu ljudi kod nas da registruju sad ove motore? Sad je to krenulo preko, ima i sad novi zakon za isto, gledao sam za Mercedesa, od januara kreće za oldtimere. Isto će sad moći oldtimeri da se registruju. Samo treba se plati neka nešto taksa. Ma ljudi su spremni da plate, nego samo to kod nas nije bilo skoro moguće uopšte. Znam, pa ja se znam da sam imao problem, jedan razloga što sam ga prodao u Crnu Goru je
ono što... Sad može. Koliko sam čuo, sad može. Sad smo mi u procesu da dobijemo to na tehničkom fakultetu, mislim u Novom Sadu. Sad treba da ide naš motor, ovaj zeleni jedan. Dobro. Sad mislim da je to sad u procesu. Mi smo tamo sve te papire od auspuha, sve smo dostavili, ali kao nema razloga da ne prolaze tehnički i da ne dobiju sertifikat, jer mi praktično ne diramo vitalne delove. A to je, znaš, kao to, da, to je, to ko se razume. Ljudi voze bez pola auta i registruju, a ovo dođe novo i ne može kao da registruju. Pa gledaš ono starog vožđa, oni što prolaze, kako je on dobio registraciju, brate? Upravo to, slažem. Dobro, to su sad prednosti života u Srbiji. To ti je. Ali opet, recimo, isto znam da ovaj motor, onaj hromirani, sa hromiranim rezervoarom, kad je otišao u Nemačku, da je taj čovjek, vlasnik, je pričao da su tamo, kad je odvezao na tehnički, da je bukvalno u nekom momentu bio konzilijum ljudi oko motora koji rade na tehničkom, kao kako boju da upišu, jel? Gledali, kao šta je ovo? Šta je? Je li ovo siva, tamno siva, ogledalo siva ili? Uglavnom gledali su i kao, ne da nije bilo pitanje da li će proći ili neće, nego su kao ljudi koji se razumeju sve bili fascinirani, opet se ja hvalim, ali kao, znaš, kao taj moment, tehničke ispravnosti je totalno, sad ću ti ispričam ja još jednu situaciju, mislim da te hvalim još više, šalim se. Ne, ja se postidim. Ali ovo je, kako se zove, bilo stvarno, meni je to bio možda najjači utisak, pokazat ću možda slike na klipove Yamaha XJ što sam imao iz garaže 12, i sipao sam gorivo, kad voziš na Remi, dolazim, brate, na pumpu, da li je bilo na autokomandi ili je na Novi Beograd, nebitno, bilo koja pumpa, i brate, izlazi momak da sipa, da nam toči gorivo, i kaže, brate, izvini, ti pitam nešto, rekao, reci, kao, koji je ovo motor, šta je ovo, naš, ili neki, mislim, on se ne razumije. Ali vidi da mu nešto čudno. Da, kao, ili ovo neki Harley, ili ovo je Honda, šta je ovo, znaš, ja mu kažem, ovo je Yamaha XJ, ispričam na to, i on kaže, brate, znači, to je bilo nešto pred kraj sezone, kaže, brate, cijelo leto smo dolazili motori, od Harleya, Choppera, ono i tada, ali kaže, ja ovakav motor u životu vidio nisam, svaka čast, kaže, kako ovo izgleda, rekao, razumiješ, kad neko ko nađe ne prati, nego bukvalno sipa gorivo 100.000 vozila dnevno i dođe i primijeti razliku. To je, recimo, meni dobro, rekao, to je to. Jer, recimo, meni se to desilo par puta da sam na semaforu. Dobro. I onda, kao, uglavnom, su to neki, ne znam, starije ljudi i kao imaju komentar, kao... Da ti kažem, kao... Da ti kažem, mnogo dobar motor. Ja kao, izvolite, i kao, ja ne volim motore, znaš ona priča, razumiješ? Ja kao ne razumem se i kao ne vozim, ali kao... Tebra, kao, da, to mi je recimo super da kao... Ovo bi parkirao u garažu. Da, jer kao ti koji imaš oko za motore, znaš kao... Kako ti objasnim, ja sad stavim neke malo čudnije gume, ti ćeš primetiti jer imaš oko za motore. A kao ovi ljudi koji uopšte to nije u njihovoj kao percepciji, kad mi oni kažu da je kao, kao da ti kaže čiha. Oni gledaju u celini. I onda mi je to kao baš onda, znaš, kao znam da je čudno nešto, eto, aj tako kažem. Cool, brate. Jer je meni kao to bilo bitno da ti motori izgledaju lepo, ekstremno srazmerno, jer kao odnos, recimo, točka i sedišta je meni jako bitan i mora da bude točak dominantan u odnosu na sedište i na ostala. Uglavnom, kad pogledaš, svi moji motori stvarno su dominantni točkovi, kao em što su puni, em što ne znam, evo ti pogledaj ove gume, imaju ove kao ove stikere, ove bele. Bitno mi je da budu kao jako simetrični motori i bitno mi je da budu kao ekscentrični, čudni. Da ti kao stvarno kad vidiš motor da kao imaš moment razmišljanja kao aha, okej, ovo mi je sad čudan oblik. Znaš, ne možeš na prvu da ga vidiš i da ukačiš odmah šta je pisac teo kaže, nego kao zahteva malo i da makar meni, ja tako kažem ti, to je moja vizija, ne kažem da sad je takav odziv da to ljudi rade, ali kad kao pravimo motor, nekako mi u glavi da budeš što čudnije, tako kažem. Kapiram, želiš da to postigneš, da bi na kraju dostigao i taj osjećaj kad ljudi neko... Da bude to je to, a i to je nekako i poenta custom motora, jer kao, znaš, ja sad da uradim ovaj motor isti ovakav i da napravimo, recimo, 14 istih ovakvih,
nekako po mojoj nekoj to već nije custom. Jeste, ali nekako što ideš u veću seriju, to sve manje i manje to je custom. Znaš, kao ti kad pogledaš, neću ja sa sebe poredim sa, ne znam, Brabusom ili AMG-om, ne znam čime, ali kao oni svi imaju limitirane serije. Svi tih kola kao da ne bi bilo masovna proizvodnja, nego kao, ok, to je nešto drugačije sa razlogom. Ja sam išao korak dalje i imaš samo jedan. Da. Interesantna je priča, isto, ne znam da li si ispratio, ali to, mislim, ali to ti je sve šta hoćeš u životu postigneš. To ti je, na primjer, Mansory, znaš, oni... Kako ne, da. Znači, oni su, jedan od najvećih brendova sad na svijetu što rade ta kola, što prodaju baš to limited, baš napucana, sređena, G-klase i šta već na svijetu. Ima i Rollsa i svašta. Ali on, na primjer, njima je bio cilj da to postanu. Tako je. E sad tebi, verovat, misli koliko se skavira, tebi nije cilj to postaneš zato što onda ti gubiš slobodu, prelaziš u korporaciju. Ma da, to je, razumiješ, postaješ nešto što neće budeš, brate. To mi je nekako, pošto nekako ta industrija i kao art u nekom smislu, nekako su, ne mogu kažem da ne idu zajedno, ali dolazi dosta do varnica tu. Jer, kao što ti rekao, meni treba nekad 15 dana da ne radim ništa da bi mogao 16 da funkcioniš. Da napraviš sve. Da razumiješ, bukvalno. I onda, nekako sad kad bi išao u tu neku industriju, nekako mi to je, znaš, kao ide mi u totalno neki drugi i moj životni stil i nekako totalno sve što je kontra od garaže, neko kažem ti, moja neko vizija garaže je bila sloboda, da ti dođeš ovde, jer je kao porodičan biznis i da ti, pošto ovde vidiš, mislim kao, može da se osjeti vibe, prijatno je, da tako kažem, i onda volim da ljudi dođu ovde rasterećeno. Isto tako ja na taj način i komuniciram sa klijentima kao preko interneta kad kao pokušavamo da napravimo deal i da dogovorimo projekat, nas nema na Google-u, nas ne znam, ja neću napravim sajt, a ne zato što me mrzi ili ne znam šta, nego zato što nekako danas ti je sve popuni formular, pa će ti se veštačka inteligencija javiti. Javiti se Miljka iz kancelarije. Tako je, ili nešto, neki fotorobote. Razumem. Ja sam hteo da to bude, da pošalješ mail i ja ću ti se lično javiti kao naš prirodna komunikacija čovek. I onda prirodna komunikacija pričamo, a ne da mi ti pošalješ zahtev, ne znam, formular, kao da si otišao u bilo koju radnju i kupio, ne znam, auto na leasing. Neću to, nego hoću da bude totalno neki drugačiji moment, da ljudi ovdje dođu rasterećeni, da popijemo kafu, čaj, da popričamo od motorima, da mi kažu šta hoće i da se bukvalno dogovorimo. Jer je poenta, znaš, kao opet te custom kulture, da to bude nešto tvoj lični, kao, znaš, ovdje dolaze ljudi koji imaju malo izraženiji karakter, aj tako da kažem. I onda je, znaš, kao, jako nam je bitan taj moment da ti kroz motor, da nekako dobiješ to, da ti vidiš motor i kažeš, aha, okej, to je Raki motor. Da, vidi si. Liče. Da, kapiram. Top. A brate, mislim sad, okej, a ti imaš samo sad sve svoje radove na Instagramu, samo, jel da? Znači nemaš ni sajt. Ja mislim, okej, sad, moj savjet možda je samo zbog lakše pretrage ljudima šta si sve radio. To da, to sam i razmišljao. Razumiješ, samo zbog, lupam, R80 kategorije, na primjer, K100 kategorija, i onda, na primjer, ja sad, u većini slučajeva, i kad sam pričao ljudima u garaži 12, ja sam bio u fazonu, šta da im dam? No, ja neću, mislim, nije to, ja neću pravim. Razumijem, znači, onda ja u fazonu, ok, imate Instagram, ali s druge strane ti razumijem skroz, brate, ja znam po motodnevniku, pišu mi ljudi sad neki na TikTok, neki na Instagram, neki na YouTube, neko, brate, ja sam sad našteno, da bi rešio to, ja sam napravio Discord server i rekao, sve poruke tamo pišite, zato što onda ću to uveče kad sedem kući za kompjuter. Tako je, da sve lepo vidiš, da. Ne mogu ja sad ulazim na 100 poruka, 100 komentara da vidim šta ne zanima. To da, to su pravo za tu pretragu i to ću, razmislit ću još. Ma ne, to čisto, mislim da bi bilo lakše. Nego, znaš, ja se vodio tim da opet i taj sajt, ok, to je dobro imati i sve, ali kao nekako ljudi mislim da je, znaš, kao svaki sajt ima drugačije, gde ti home screen, gde ti ovo, gde ti ono, i kao ljudi imaju tu kao malo u fazonu su kao, brate, smara, razumeš? Neko na Instagramu, znaš, kao svačiji profil je isti. Imaš slike, imaš highlights, imaš sve i kao mislim da je mnogo tu lakše, ali
Napravit ću. Ajde, kapiram i ti verovatno bi pravio sajt neki da bude isto i ono. Napravio bi, ali a ne bi, opet i ne bi. Opet ne bi, Ne, imam neki, da, ja imam taj neki moment, ono, što naš narod kaže, piše uz vetar, ali kao ja sad sam u fazonu, da, kao sad sam u fazonu, šta sad sajt, razumeš, kao. Da. I znam da je dobro za posao i znam i sve je to meni jasno, ali kažem ti opet, ono, meni da je bitan kao... Kapiram, cool. Dobro, ja ne znam više iskreno šta bi te pitao. Svašta smo nešto prošli, neće sad se smara nekim pitanjima, planovi za budućnost, ne zanima me. Mislim, sve smo se ispričali i mislim da smo se baš dobro ispričali i hvala ti, brate, za odvojeno vreme.